Dobar dan svima i dobrodošli na predavanje koje se zove Power BI zalogajčići, beše ili poslastice, zaboravio sam kako sam ga tačno nazvao. Sama ideja je da ćemo danas govoriti o rešenju Power BI, ali pre svega sa aspekta novih funkcionalnosti, znači novih stvari koje su se pojavile u 2020. godini, s tim što ću ja da spomenem i neke malo starije, da kažem, prosto znam da ima među vama i ljudi koji prvi put sreću ovu platformu, pa prosto zbog njih ću malo da pokažem i neke početne stvari. Pa ništa, ja mislim da nas je već dovoljno, tu nas je 40-ak, vidimo listi, pa možemo polako da krećemo. Ja ću da krenem sa nekim malim PowerPointom, a kasnije ću brzo da pređem na, na demonstraciju, prosto mislim da je to bolje. Sad ćemo da podelimo čitav ekran. Ok. Znači, još jedan put dobrodošli. Osjećate se kao kod svoje kuće, jer de facto jeste kod svoje kuće. Sve što želite možete pitati na kraju predavanja, znači bit će dovoljno vremena za sva pitanja. Radne materijale i prezentaciju dobit ćete na e-mail nakon predavanja i snimanje nije dozvoljeno, ali ja snimam ovo predavanje, tako da ćete moći posle ga pogledati na mom YouTube kanalu. Za one koji me ne poznaju, moje ime je Slavko Vujnović, znači ja sam marketing stručan, specijalizovan za marketing i prodaju IT rešenja, prvenstveno ERP, BI i CRM. U toj priči sam nekih 15 godina otprilike. Radim za domaću kompaniju koja se zove IIB i koja postoji nekih 30 godina i tvorac je prvog srpskog ERP rešenja koje se zove Upis, jedno ajde da kažemo od najkompletnijih ERP rešenja na tržištu. Ako neko bude više zanimalo, znači može da ode na sajt IIB.rs, znači tu možete da pronađete dodatne informacije. Ja sam inače sertifikovani ekspert, trener i konsultant, osnivač, autor i administrator sajta Ekstra Kuhinjica, a uskoro i istoimenog YouTube kanala. Znači ja sam pre nekih možda dve nedelje, možda malo jače, ne sjećam se tačno, lansirao YouTube kanal, s tim što na njemu trenutno imam samo jedan video, i to je predavanje koje sam održao otprilike tada, i imam, da kažem, trenutno 11 pretplatnika. Tako da ja volim da se šalim kako su i ti ljudi došli na veresiju, pošto ja u principu ništa još nisam rekao, tek planiram da objavljam sadržaje. Znači, ideja YouTube kanala je da ćete tu moći da nađete prvenstveno male savete kako koristiti Excel i kako rešiti neke probleme u Excelu. S tim što za početak ću da obradim neke teme koje su bile najtraženije na mom sajtu. U principu, jedan od prvih videa će biti kako napraviti pivot tabelu. Pošto to je ono što sam video da ljudi vole da vide, znači to im je jako zanimljivo i prosto to će biti jedan od prvih praktičnih videa na Excel kuhinjici. Za početak ću znači da okačim par ovih nekih predavanja koje ću držati ovih dana. Inače ja već nekih 5, možda i 6 godina pišem za časopis PC Press i to prvenstveno tekstu u vezi sa Excelom, Excel BI i Power BI sadržajima. Pored toga, znači od kraja juna meseca ja sam krenuo i sa masterclass online kursevima. Što se tiče samih kurseva, znači moja neka ideja na osnovu iskustva koje traje, ja mislim, i 25 godina. Počeo sam da predajem 95. godine u Institutu za nuklearne nauke Vinča. Prosto najbolji način prenošenja znanja je kada radite jedan na jedan, znači kad postoji individualna obuka ili kada se radi u tim nekim malim grupama. Pa ja sam prosto rešio da držim predavanje malim grupama korisnika, prosečna veličina grupe je, ajde kažemo, 2 do 4, maksimalno do 6 korisnika. I ono što trenutno radim su Excel kursevi. Najprije imate kurs koji se zove Excel Revisited i koji predstavlja neku vrstu rekapitulacije znanja iz Excela. Znači svi oni koji koriste svaki dan Excela prosto bi hteli da budu sigurni da znaju te neke osnovne pojmove. Zatim postoje 4 kursa gde se detaljno radi napredni Excel. Znači prvi je posvećen funkcijama, drugi izveštavanju, treći znači automatizaciji i analizi i četvrti se odnosi na pivot tabele i to je jedna mala priprema za ova tri sledeća kursa koji se odnose na Excel BI. Znači kursevi gde pokrivam Power Pivot, Power Query i DAX, s tim što u pripremi su još i slični kursevi koji će pokrivati Power BI, ali to će krenuti tek naredne godine. I ovi kursevi će vrlo verovatno
ići jedan na jedan. Još uvek nisam odlučio da li to da radim u grupi, prosto zbog ograničenja online nastave. Što se tiče samog Power BI-a, ono što mogu da kažem je da je on sa nama već duže od 5 godina. Znači, u pitanju je cloud servis i platforma za kreiranje rešenja poslovne inteligencije i on omogućava preuzimanje podataka iz mnogobrojnih i raznolikih izvora. Znači, to mogu da budu lokalne datoteke, baze podataka, izvori u oblaku, servisi, aplikacije, web. Preuzete podatke koje uvek preuzimamo u vidu tabela, znači možemo povezivati u modelu podataka, na osnovu čega kasnije pravimo izveštaje. Izveštaji se mogu praviti u cloudu ili puno bolje uz pomoć lokalnog razvojnog okruženja koje se zove Power BI Desktop, pa kasnije mogu da se objavljuju na servisu, a mogu se i videti kroz internet pregledač Chrome, Safari, Edge ili uz pomoć mobilne aplikacije koje se zove Power BI Mobile. Zbog toga ja i volim da kažem da Power BI u suštini dolazi u nekoliko ukusa. Znači, prvi je Power BI servis, što je servis, je li tako, cloud aplikacija, repozitorijum, platforma za izveštavanje. Zatim imate Windows aplikaciju koja u stvari razvojno okruženje, zove se Power BI Desktop. I imate mobilnu aplikaciju Power BI Mobile koja se koristi isključivo za posmatranje izveštaje i ona je raspoloživa na svim modelima mobilnih telefona. Mislim, svim modelima pametnih telefona. Takođe, Power BI dolazi u više verzija. Prva verzija se zove Power BI Free i ona je besplatna. Ona ima, da kažem, dosta ograničenja, ali je sasvim dobra da počnete da radite sa Power BI, znači za neko početno upoznavanje, i ona omogućava da u cloud pošaljete do 10 GB podataka. To možda zvuči malo, ali u slučaju ovih podataka koji su u suštini komprimovani, to je dosta, da kažem, značajna količina podataka. S tim što kod Power BI Free vodite računa da sve što objavite u cloudu je javno, znači nema zaštite podataka i samim tim nemojte da objavljujete neke važne izveštaje. A što se tiče Power BI Professional, to je standardna Power BI licenca koja košta otprilike kao prosečna Office 365, odnosno Microsoft 365 licenca. To je cena pretplate na godišnjem nivou i ona vam omogućava da koristite, da kažem, Power BI u svojoj organizaciji, znači ima puno mogućnosti i što se tiče razvoja da kažem izveštaja i kasnije saradnje na izradi izveštaja, deljenja i tako dalje. Treća varijanta se zove Power BI Premium i to je za sada jako skupa igračka. Slagaću vas, ali mislim da mesečna renta košta neki 15 do 20.000 dolara u nekoj najjeftinijoj varijanti. Ali to bi trebalo uskoro da se promeni, pošto sam čuo da je Microsoft rešio da snizi cenu Power BI Premium, pa mislim da se taj novi paket zvati Power BI Premium per user. I mislim da ćemo to moći da sretnemo sledeće godine. Inače, Power BI je platforma koja je praktično deo paketa. Znači, paralelno je Microsoft razvio još neke servise koje ovih dana, da kažem, jako reklamira i koji su u suštini jako korisni za vaše poslovanje. Znači, pored Power BI-a postoji Power Apps, što je platforma za razvoj poslovnih aplikacija, prvenstveno za mobilne uređaje, znači tablete ili telefone, gde bez i malo ili sa vrlo malo znanja programiranja možete da razvijete vrlo funkcionalne aplikacije. Power Apps posjeduje veliki broj konektora, skalabilna je, znači omogućuje laku integraciju sa Microsoft Dynamics poslovnim rešenjima putem Common Data Servisa i ajde kažemo, to je jako zgodno rešenje kada želite brzo da kreirate neki program za evidenciju radnog vremena, popis ili tako nešto, znači zaista ne treba nikako veliko programersko iskustvo. Zatim imate Power Automate, ranije se ovaj servis zvao Flow, i znači on omogućava korisnicima da kreiraju poslovne tokove između aplikacija i usluga, znači pomaže kod automatizacije procesa koji se često ponavljaju. Koja je primjena? Pa na primjer, vi možete da napravite flow gde kada primite e-mail u kome se nalazi neka poručbenica od strane kupca, na osnovu toga možete da generišete poručbenicu u vašem poslovnom softveru, u vašem ERP-u. Na kraju postoji još nešto što je novo, zove se Power BI Virtual Agents i znači to je servis koji omogućava da bez opet poznavanja programiranja ili nekog većeg uvida u data science možete sami da kreirate chatbotove.
Tako da to je nešto što ovaj može da bude jako korisno. I ono što bi još dodao da su svi ovi alati u suštini tesno povezani sa ostalim servisima okvir Microsoft ekosistema, prvenstveno sa Teamsom, zatim sa Exchangeom, SharePointom, tako da u principu ovaj kada sve njih koristite zajedno možete da dobijete jedan lep sinergijski efekat i da, ajde kažemo, ovaj, optimizujete svoje poslovanje. To je bila ta neka teoretska priča, ja ću vrlo brzo da pređem na demo. Kao što vidite, ovde sam stavio ove neke čokoladice, svi podaci su izmišljeni, s tim što sam deo podataka preuzeo sa B2C sajta jednog poznatog domaćeg malog prodajnog lanca. Ove, tako da ja predlažem da sad napustimo tako PowerPoint i da odemo na demo. Znači, prvo što ću ja sada da uradim, ja ću da startujem Power BI desktop. Ok, samo da vidim da li smo svi tu. Treba će mu nekoliko sekundi, ali opet kažem, to je neko relativno kratko vreme. Ok, da li svi vidite moj ekran? Pretpostavljam da vidite. Ovaj. Vidim. E, odlično. Znači, ovaj, sad ćemo da pokažemo najpre šta je to što ima novo. Ovo je najnovije novembarsko izdanje Power BI desktopa i nakon ovog pozdravnog ekrana, ono što je novo, što odmah na ekranu dobijete te neke konektore ka izvorima podataka. Ovaj, inače, ono što je obeležilo Power BI desktop u ovoj godini je to što je promijenjen korisnički interfejs. Znači, on sada jako puno podsjeća na korisnički interfejs Excela ili drugih nekih Office aplikacija. Znači, to je taj neki univerzalni interfejs. Što se meni jako dopada, znači, jako je lep, pregledan i vidjet ćete kasnije, mnogo lakše možete da dođete, da kažem, do nekih opcija koje su vam potrebne u svakodnevnom radu. Pa prvo što ću ja da uradim, ja ću da se povežem sa nekim eksternim izvorom podataka, u ovom slučaju biram Excel datoteku, znači kliknut ću na ovu prečicu, i znači ovo je jedna jednostavna datoteka, u njoj se nalaze dve tabele, u prvoj tabeli se nalaze podaci o artiklima, a u drugoj podaci o transakcijama. Znači imamo neke prodajne transakcije, neke slatkiše, ja ću da kliknem na load i sačekat ćemo malo da se ovi podaci učitaju. Znači treba će neko vreme, s obzirom da ovde ima neki 10.000 transakcija, ali opet ovaj, to će da ide relativno brzo, s obzirom da je računar, hajde kažem, dosta dobar. Znači on je već učitao ove podatke. I ono što možete da vidite ovaj, po samom pokretanju Power BI desktopa, da imate ovaj centralni deo koji se zove Canvas, odnosno platno. Znači vi na platnu praktično pravite izveštaje pomoću visuala. Visuali su grafički elementi koji se nalaze ovde u paleti visuala sa desne strane. Znači to mogu da budu grafikoni, mogu da budu tabele, interaktivni filteri ili neki drugi objekti. Znači praktično to su gradivni elementi od kojih ćete vi kasnije praviti izveštaje. Sa desne strane se nalazi panel koji se zove Fields. U tom panelu možete da vidite sve ovaj tabele koje se nalaze zajedno sa pripadajućim kolonama, odnosno poljima. Znači ovo malo podsjeća na onaj Fields panel koji možete sretnuti u okviru pivot tabele u Excelu. Kada pravite izveštaj može imati i nekoliko stranica. Znači ja za sad imam jednu stranicu, kasnije ću da napravim još nekoliko pa ćete to moći da vidite bolje. Opcije se naravno nalaze gore u ribunima, slično kao u svim Office aplikacijama, u Home ribunu imate najčešće korištene opcije, a zatim imate Insert Modeling, View i Help. Hajde kažemo, to su neki osnovni ribuni, vidjet ćete kasnije postoji neki kontekstni ribuni koji se pojavljuju u zavisnosti od toga šta ste ovaj, uradili, znači koji ste akciju odabrali. Pa prvo ovaj, da kažemo još nešto o view-ovima, znači vi kada gledate na podatke imate tri view-a, prvi se zove Model View, i ovde možemo da vidimo tabele koje smo uvezli. Znači tabele kao i relacije između tih tabela. Power BI nakon što uvezete tabele automatski pokušava znači da prepozna relacije i ukoliko vam je to ok, znači ne morate ništa da menjate, ukoliko smatrate da treba se doda neka relacija ili da povežete još nekoliko tabela, to možete da uradite u ovom pogledu. Sledeći pogled se zove Data View i ovde možemo konkretno da vidimo tabele koje smo uvezli u Power BI. Ja ovde trenutno imam dve tabele, znači artikli i transakcije. Ako kliknem na neku od tabela, prosto
podaci iz te tabele će se pojaviti na ekranu. Ono što je ovde sada novo, što imate dva kontekstna ribuna, prvi se zove Table Tools, drugi se zove Column Tools. I čim sam ja ušao u tabelu, on mi je pokazao u okviru Table Toolsa kako mogu brzo da napravim novu meru, brzu meru, novu kolonu, ili čak da generišem na osnovu DAX iskaza neku novu tabelu. Međutim, ako bih hteo da vršim neke operacije nad kolonom, bilo bi potrebno da odaberem kolonu, ja ću sad da selektujem ovu drugu kolonu koja se zove slika. I vidjet ćete, on mi odmah u startu nudi da promenim naziv kolone, mogu da promenim tip podataka, znači on je po defaultu detektovao da je to tekst, i ono što je novo, znači novost koja se pojavila, ja mislim, negde u februaru ili martu ove godine, mogu za ovaj podatak da odredim nešto što se zove data category, znači kategorija podataka. E sad, zašto je ovo važno? Ovde u ovom polju slika se nalaze URL-ovi koji vode ka konkretnim slikama, znači na sajtu kompanije, znači koja se bavi, jel tako, online prodajom. Ja ću sad ovde da izaberem kategoriju koja se zove web, image URL, pardon. Image URL govori da sada ova kolona pokazuje ka slici. Vidjet ćete kasnije kada budem napravio tabelu, on će automatski u tabelu uvući slike, znači umesto ovog teksta vidjet ćete slike proizvoda. Takođe, ono što možete da uradite, što je dosta korisna opcija, možete automatski da odredite kako će se vršiti sumarizacija neke kolone, odnosno da kreirate implicitne mere. Pa evo, ja ću sad da izaberem ovde prodajnu cenu i reći ću, znači, da je osnova sumarizacija neki average, znači izračunavanje prosečne prodajne cene. Kasnije ćete vidjeti gde nam je to, da kažem, korisno u praksi. I sad ovaj treći view, sa kojim ćete najviše raditi, zove se report view, i ovo je view u kome vi praktično možete da vidite vaše izveštaje, znači u kome gradite izveštaje pomoću visuala. Pa prvo što ćemo da uradimo u izveštaju, ćemo da dodamo jednu tabelu. Znači, tabelu dodajemo tako što kliknemo na ikonicu table, znači koja predstavlja ovaj visual tabelu. I znači pojavit će se placeholder, znači mesto gde treba da postoji tabela. Da bismo dobili neke podatke, moramo da ih prevučemo u ovo polje values. Znači, ja ću ovde da prevučem najpre neki naziv artikla, pa ću da dodam sliku, pa ću da dodam prodajnu grupu i na kraju dodajem prodajnu cenu. I ovo bi bila neka tabela kao što vidite, ili verovatno kao što ne vidite, pošto jako da kažem, sitni fontovi, pa ćemo to sada da promenimo. Znači, prva stvar koju ću da uradim, malo ću da povećam fontove. Znači, ovde imate opet tri neka menija, s tim što ovaj treći meni se pojavljuje samo kod određene grupe visuali. U suštini imaju ova dva menija, prvi se zove values, gde vi zapravo dodajete vrednosti, a drugi je formatting meni i on se koristi za formatiranje svakog visuala. U zavisnosti od toga u kom ste visualu, ovaj meni će se razlikovati, prosto imat ćete različite opcije za formatiranje. Pa prvo što ću ja sada da uradim, ja ću da izaberem neki stil, znači stil koji se zove bold header, gdje imamo crno zaglavlje dokumenta. Stilovi su slično kao u Excelu, da kažem, skup nekih predefinisanih formata, tako da to može da bude prečica kada želite brzo da formatirate neku vašu tabelu. Međutim, ja ovde želim da uradim još neke stvari. Najpre odem u column headers, pa ću da kažem da font bude 16-ica, a zatim ću da odem ovde u values, pa ću i u values da kažem da font bude 16-ica. Kao što vidite, imate jako puno ovde opcija, znači možete birati i vrstu fonta, stil fonta i tako dalje. Unutar same tabele možete svaku kolonu da razvučete kao što biste to uradili u Excelu, znači da je proširite. Takođe možete i da sortirate podatke, znači kada odete iznad neko od ovih hedera, vidjet ćete, pojavit će se jedna mala strelica. I ta strelica ukazuje da, znači, možete da sortirate podatke po toj koloni, pa prosto klikom na strelicu sortiramo u rastućem redosledu, ako kliknemo još jedan put, sortiramo u opadajućem redosledu. Znači, to bi bilo što se tiče ovih opcija. I ono što ću još sad da uradim, isključit ću ovde totale, znači total na kraju vam govori taj neki prosek, to je ono što smo malo pre dodali kod prodajne cene, u ovom slučaju mi totali ne trebaju. E sad, šta je ono što je novo? Znači, najprej jedna stara opcija koju ja volim da koristim, volim da dodam border svaki put kad imam neki visual.
prosto meni visual izgleda lepše kada mu dodate mali okvir. S tim što ovde sam stavio, ajde kažem, crni border, može da se menja boja tog bordera. Ovo je lepše kada je neka siva boja, ali evo sad mi se u ovom trenutku ovaj više dopada siv, ovaj crni border. I nova opcija koja se pojavila, znači koju ću ja danas obilato da koristim, opcija koja se zove shadow. Znači, vi možete automatski svakom visualu da dodate senku. Tako da praktično ovaj, kada ovo uradite, vaši visuali će izgledati puno lepše. Drugo, ono što je isto jako korisna opcija, samo da selektujem moj visual, znači, ako odemo ovde, znači, na values, pardon, odemo na field formatting, vi imate mogućnost sada da praktično svaku ovaj kolonu unutar Excela zasebno formatirate, u smislu možete da im određujete formate na sličan način kao što biste to radili u Excelu. Pa evo, ako ja sad izaberem recimo kolonu prodajna grupa, ja mogu da biram za tu kolonu koja će biti boja pozadine, stavim recimo žutu boju, ili kažem koja će biti boja fonta, stavim neku tamno plavu boju. Znači vi imate mogućnost sada na nivou tabele da formatirate svaki pojedinačni element tabele, što je u suštini jako dobro. Takođe postoji opcija koja se zove uslovno formatiranje i ona vam omogućava da primenite uslovno formatiranje slično kao što biste to uradili u Excelu. Ja sada biram kolonu koja se zove prodajna cena. E sad, kao što znate, u Excelu formatiranje je opcija koja vam omogućava da u zavisnosti od nekog ispunjenog uslova, što je najčešće, ajde kažem, vrednost kolone koju proveravate, se postižu neki efekti u formatiranju, da kažem, boji se pozadina ćelije, boji se, da kažem, font, uključuju se ovi data bars, da kažem, koji pokazuju, da kažem, koliko su velike cene u ovom konkretnom slučaju, ili se uključuje opcija icons. Da, inače, da napravim malo digresiju, ovde imate i opciju koja se zove web URL, tako da vi biste mogli oni da dodate URL i ovaj, samim tim kada bi korisnik kliknuo na tu kolonu, on bi mogao da ode na web stranicu gde se nalazi bliži opis proizvoda. E, ali ono što ću ja sad da vam pokažem, znači ja ću da uključim opciju background color i znači sada ćete da vidite kako je on u suštini u ovoj koloni prodajna cena, u zavisnosti od visine cene, različitim bojama obojio, da kažem, pozadine ovih ćelija. Ako želite detaljnije da kontrolišete ova pravila, kliknete na Advanced Controls i otvorit će se dijalog prozor u komu možete detaljno da podesite pravila, počeši od boja koji će da se koriste, a zatim i drugih pravila formatiranja. Tako da što se tiče uslovnog formatiranja, ono postoji ne samo kod tabela, već i kod mnogih drugih vizuala i da kažem, ovaj, vrlo je korisna opcija. Dobro, to bi bilo što se tiče toga. Ja ću sada da promenim naziv ove stranice. Ću kažem da se zove stranica 1. I napravit ću novu stranicu klikom na plus. A njoj ćemo da damo naziv stranica 2. E pa sad ćemo da dodamo jedan novi visual. I napravit ću visual koji se zove stacked bar chart. Znači to je ovaj bar chart sa objedinim serijama. Pa sada u ovaj stacked bar chart ubacujem ovaj proizvođača na osu, a robnu marku ću da prebacim u legendu i u vrednosti prebacujem sumu svih količina. Tako da ovde možete da vidite kako izgleda, da kažem, prodaja po proizvođačima, gde u okviru svakog proizvođača možete da vidite zasebno kako je išla prodaja i po brendovima. A sad ću da napravim još jednu malu digresiju. Znači vi, pored toga što formatirate vizuale, možete da formatirate i platno, odnosno canvas. Tako da ako ja kliknem negde na platno, vi ćete, promenit će se malo ovaj ovde meni i sada ću moći, znači, da izaberem i kako će izgledati moje platno, pa ću ja ovde da dodam prosto jednu sliku, čisto da bi vizualni efekti bili malo lepši. Tako da sad imamo, da kažem, neku sivu pozadinu i ako kliknem, znači, opet na ovaj visual, vratim se na njega, dodam mu neki border, dodam shadow, ajde da kažem, dobit ćemo ovako malo lepši izveštaj. Znači, prosto mislim da je vizualno ovaj prihvatljivi. E sad, prva stvar koju ću ovde da uradim, dodat ću ovaj, labele, data labels,
Kao što znate, data labels su oznake koje imate na grafikonima, znači i u Excelu. One označavaju konkretnu veličinu neke serije. Tako da ovde možete vidjeti za svakog od izabranih proizvođača koja je vrednost prodaje po brendovima. Ono što je sada novost, znači što se pojavilo negde, ja mislim, u septembru ili oktobru mesecu, je opcija koja se zove Total Labels, gde kada uključite totale možete da vidite sa desne strane i vrednost totala, znači ukupnu vrednost svake od ove serije. Znači ne vidite samo pojedinačne vrednosti, već vidite i vrednost totala. Naravno, ove totale možete da formatirate isto kao data labels, pa ću ja da kažem da budu prikazani recimo u hiljadama, pošto su ovde, da kažem, u prethodnom primjeru bili prikazani u hiljadama. Tako da kažem, to je još jedna korisna opcija. Ono što ću još da vam pokažem, znači novost je i to da možemo da imamo hijerarhijski uređene slajsere. Znači slajseri su grafički elementi koji se koriste za filtriranje izveštaja i pravimo ih tako što kliknemo na ovu ikonicu slajser koja se nalazi znači u palati Visuala i sad ćemo mi da napravimo jedan slajser u koji ćemo da dodamo za početak neku robnu grupu recimo, to jest prodajnu grupu, pardon, i dodaćemo klasifikaciju. Ja, samo ja da vidim, ja sam to uradio s ove druge strane, odnosno uradio sam ovo dva puta. Evo ga. I prvo što ovde moram da uradim, to je da malo povećam slajser da biste vi bilo šta videli. Samo da vidim ovako. Evo ga. Znači, ovde ću stavimo ponovo da bude 16-ica. I kao što vidite, vratit ću se sada ovde na fields, znači ja sam ovde dodao dva elementa, znači dve izveštene dimenzije, samim tim sam napravio jednu hijerarhiju, znači u gornjem nivou se nalazi prodajna grupa, donje se nalazi klasifikacija. Ovde sa leve strane vidit ćete expand i collapse, znači dugmiće slično kao što imate u Excelu, znači oni omogućavaju da raširimo ili da skupimo određeni element klasifikacije. I ono što sad možemo tu još da uradimo, znači ja ću sad da vam pokažem, znači novost je to što u okviru items možete da promenite indentaciju, znači da promenite koliko je uvučen ovaj element, a takođe možete i da birate kako izgleda ikonica koja predstavlja ovaj slicer, znači da li je to neki plus minus, da li je chevron, znači prosto možete da birate izgled ove ikonice. I ono što naravno može takođe da vam bude jako korisno, a to je ova grupa Selection Controls, gde možete da birate na koji način se vrši selekcija unutar slicera, znači da li je to single select, znači da li smete da izaberete samo jednu vrednost, ili multi select, znači možete da odaberete više vrednosti, ili želite da bude prikazana vrednost select all. Tako da je to nešto što, čini mi se, može da vam bude jako korisno u svakodnevnom radu. Ja sad prelazim na treću stranicu. Ovde ćemo da napravimo još jedan da kažem izveštaj. Znači ja sada pravim cluster column i ovde ću u cluster column da dodam klasifikaciju i dodaću neku sumu prodatih količina. E sad ono što je još novo, znači vidjet ćete sa donje i strane i sa strane vidjet ćete da su se pojavile neke labela. Znači, novost je to što možete da vidite sada praktično i ove dimenzije koje smo prevukli, vidite ih kao neke labele unutar samog grafikona. Takođe, ono što možete da uradite, ako izaberete opciju plot area, možete u pozadinu ovog grafikona da dodate neku sliku. Pa evo, ja sam sad dodao sliku, se dobro vidi s obzirom da je to ta siva pozadina od malopre, ali to je, da kažem, još jedna nova korisna opcija. Dodaću border, dodaću shadow. I sad ću da vam pokažem još nešto što je jako zanimljivo, a to su takozvani narativi. Naime, da kažem, od skoro Power BI ima opciju pričanja priče. Odnosno, on može da generiše neki tekst koji opisuje jedan ili više visuala. Znači, ako ga generišemo na osnovu jednog visuala, on će da daje podatke o tom visualu, a ako ga generišemo samostalno, može znači da da podatke na osnovu više visuala. Pa ako ja sad kliknem na ovaj visual,
i selektujemo opciju Summarize, vi ćete da ona automatski generiše taj neki tekst koji se zove narativ, i ovo je tekst koji opisuje prodaju ovog proizvoda, znači govori konkretno ovaj šta se dešavalo u ovom grafikonu. Pa kaže da, ne znam, ovde kada je reč o klasifikacija čokolada ima najvišu prodaju sa iznosom, ne znam, 108.900, i to je 569% više nego kroasani koji su najniži i prodati su u iznosu od 16.270 komada. I takođe ovaj, kažemo da čokolada, prodaja čokolade čini 39,68% prodaje svih proizvoda. Znači ovo su neki automatski podaci koje je generisao sam Power BI, s tim što vi možete i ručno dodate neku vrednost, i vrednost dodajete tako što kliknete ovde value, inače možete da kucate i tekst. Ja ću kažem prodaja keksa, nebitno, klikna na value. I ovde sad imate polje u okviru koga možete da generišete ovaj vaš upit. Upit se generiše pomoću nečega što se zove Natural Query Language, što je kombinacija između nekih upitnih jezika i engleskog jezika, znači, ajde kažem, ovaj, on će da prepozna dosta ovaj, tih nekih govornih kombinacija. Pa ako ja kažem recimo sum of call, što se koristi za traženje ovaj, sume svih prodatnih količina, where klasifikacija iz keks, on će automatski to da prepozna i izračunaće mi ukupnu prodaju keks. I sad samo treba da ovaj podatak malo povećam, jel tako, mogu da ga boldujem, mogu da radim ovaj na promeni fonta, mogu da napravim link i tako dalje. I sad zašto je ovo zgodno? Vi na ovaj način možete sami da kreirate svoj izveštaj, odnosno tekst koji treba da ide uz izveštaj, i ovaj, on je, da kažem, interaktivan u smislu u momentu kada se promene podaci, odnosno kada dođe do na samom izvoru, promenit će se i ova ovde vrednost. I posljedna stvar koju želim da vam pokažem za danas, to je na koji način možemo da koristimo Dugmad i Slicere kako bismo mogli da obezbedimo neku navigaciju. Pa za početak ću morati da napravim jednu privremenu tabelu, znači idem u Home i idem, znači, na opciju koja se zove Enter Data. Ovo je inače najbrži način da napravite tabelu u Power BI-u. Pa ću napraviti tabelu gdje imamo dve vrednosti, stranica 1 i stranica 2, to su nazivi ovih stranica koje smo koristili za navigaciju, i daću ime Slicer. Idemo odmah na load. Znači, ako odete na model view, vidjet ćete da se ovde pojavila jedna tabela koja nije ni sa čim povezana i ne treba da bude, znači ona nam služi sad samo privremeno kako bismo mogli da kreiramo navigaciju. Sad ja za početak odlazim ovde na Canvas, na ovoj trećoj stranici, i kliknuću na Slicer. A sada u polje Field Slicera prevlačim kolonu 1, znači iz ove tabele Slicer. I on je ovde automatski povukao stranica 1, stranica 2. Prvo što ću da uradim, znači reći ću da ovo ne bude lista, već da bude drop down, znači da bude padajuća lista. I malo ću ovo da povećam da biste mogli bolje da vidite o čemu se radi. A, 16, ja mislim da je sasvim dovoljno. I treća stvar koju treba da uradimo, treba da kažemo, znači da je ovo single select, znači da možemo da izaberemo samo jednu vrednost. Ja sam ću da izbacimo ovde header. Možete još da se igrate sa formatiranjem, ali mislim da je ovo sasvim dovoljno. Dalje ćemo da dodamo jedno dugme. Znači to radimo tako što odemo na insert, buttons, i ja ću da dodam jedno prazno dugme, koju ću da prebacim ovde. I dodat ćemo neki tekst, recimo reč izaberi, bude malo veći tekst, 20-ka, tako da to je to. Mogu, ajde da kažem, još i neku boju pozadine da stavim. Sekund, da vidimo background, pa da kažemo da to bude neka siva boja. Odlično. Znači, napravili smo dugme i napravili smo ovaj slicer za navigaciju. Jedino još treba da odemo na dugme i da podesimo akciju. Znači, odlazimo u meni za formatiranje, biramo action
I sad kažemo ovde da je tip akcije page navigation, znači navigacija ka stranici. I u nekim normalnim okolnostima mi bismo mogli ovde da odaberemo direktnu stranicu, ali pošto to želimo da radimo preko slicera, ja ću kliknuti na ovu ikonicu FX i samo ću ovde da mu kažem da on ovu vrednost preuzima iz slicera. Tako da šta se dešava? Ako je ovde izabrano stranica 1, kliknem na tugme izaberi, on će automatski da me prebaci na prvu stranicu izveštaja. Ako je izabrano stranica 2, kliknem na izaberi, on će da me prebaci na drugu stranicu izveštaja. Inače, dok radite, znači u Power BI desktopu, umesto klika morate da koristite kombinaciju tastera Ctrl i klik. To je prosto zato što se izveštaj još uvek nalazi u lokalu. Inače, kad je on publishovan, znači kad napravite izveštaj, odete na home, kliknete na dugme publish, izveštaj biva objavljen, jel tako, u okviru Power BI-a, u okviru servisa, i tada nema potrebe da držite Ctrl, nego prosto kliknete na svaku od ovih ponuđenih opcija. Dobro, to bi bilo što se tiče toga. Ja ću sad malo da se uključim ja, znači da završim sa deljenjem. Kažite mi kako vam je ovo sve delovalo, koliko vam je bilo zanimljivo, da li imate neka dodatna pitanja? Malo da popijem vode. Znači sad svi znaju da rade u Power BI. Ok, jeste li uspeli da me ispratite? Dobro, pa ajde sad za kraj, pošto smo završili predavanje, da se vratim ja na, na ovu neku poslednju stranicu. Znači ovde možete da vidite, jel tako, pardon, treba sam dodati na Shift F5. Ovde možete da vidite moju email adresu na koju možete da mi pišete. Što se tiče kurseva... Dalje tebe samo vidimo, Slavko. Ne vidimo. A vidite mene. E, dobro, samo ja se izvinjam. Hvala na sugestiji. Treba da share. Open share tray. Ok, sad vidite zeleni krug. Tako je. E, super. Ovde dole pri dnu, nadam se da možete da vidite moju email adresu, znači slavko@excelk.com. Pa evo ništa, ja sam rešio da poklonim dve kotizacije za kurs Excel Revisited koji će ići negde početkom decembra. Pa prvih dvoje, znači prva dva učesnika ovog predavanja koji su zapamtila koji je najtraženiji pojam na sajtu Excel kuhinjica. To sam spomenuo tamo, ako sećate, na početku kada sam govorio o tome da planiram da objavljam sadržaj na YouTube kanalu. Znači, prva dva korisnika koji zapamte, to jest koji su zapamtili koji je najtraženiji pojam i pošlju mi mail, dobit će besplatnu kotizaciju za te kurseve koji će ići u decembru mesecu. Eto, to je moja mala nagrada za vas. I to bi bilo to što se tiče današnjeg druženja. Hvala što ste došli. Ja se nadam da su vam ove informacije bile korisne i da će biti prilike da se družimo i na nekim narednim predavanjima. Eto, to bi bilo to. Hvala i tebi. Hvala. Svako dobro. Ostajemo. Hvala. Jedno. Ćao svima.